Paraćinac Zlatko Jovanović vrele letnje dane nije proveo u nekom od letovališta na Moravskoj obali. On je biciklom putovao na hodočašće u Bari, gde se poklonio moštima Svetog Nikole. Zlatko je na put krenuo 21. jula, a u Bari stigao nedelju dana kasnije. Ta ideja kod mene traje već dugi niz godina. Razmišljam na koji način. Da li biciklom, da li skuterom, da li na bilo koji način drugi, ali jednostavno eto, ispalo je sad šansa, kupio biciklo, seo i krenuo. Put koji je Jovanović izvezao okrećući pedale svog bicikla bio je dug preko 600 km. Iz Paraćina preko Kruševca, Čačka, Mojkovca i Kolašina, ovaj avanturista stigao je u Podgoricu kod rođaka, gde se odmorio nekoliko dana. Posle Podgorice, znači, ide se na Skadar. Posle Skadara se kreće prema Draču ovamo i od Draču se, znači, ide trajektom. Celu noć traje trajekt, što nisam na bar, hteo sam da obiđem malo i Albaniju. Put ga je dalje vodio ka Skadru, a Zlatko kaže da mu je ta deonica bila najteža. Najduža koju je vozio u jednom danu je put između Skadra i Drača od 110 km, naravno uz nekoliko pauza. Jovanović je bivši planinar i navikao je na napore. Uopšte nikakav problem nisam imao. Znači, evo, godinama se bavim planinarenjem. Prekinuo sam planinarenje pre godinu dana, nikakav vrh, ništa. Sigurno, da kažem tako, još nekoliko kila dodao, što nije uopšte bilo zdravo za mene, ali sam jednostavno rešio i seo na biciklo i nikakav problem sa kondicijom. Jedini problem su bile velike vrućine. Nakon što se poklonio moštima Svetog Nikole, ovi Paraćinac je želeo da nastavi avanturu ka jugu Italije, sve do Regio di Calabrije i Sicilije. Tada je, nažalost, ostao bez prevoznog sredstva. Biciklo je posle između Barija i Taranta, kada sam krenuo neki 15-20 km, pukla sajla prvo. Ona sajla što u vezi menjanja brzina. Onda su mi se otkačila dva mala točkića zupčanika, koja biciklo ne može da izdrži izgleda. Nije moglo da izdrži sve to. I istoga momenta mi se otkačio ceo zadnji točak. Zlatko Jovanović je profesor istorije, nesuđeni član čuvene legije stranaca, plivač za časni krst i osvajač brojnih planinskih vrhova na Balkanu i Alpima. On je skuterom od 50 kubika za svega nekoliko godina prešao preko 25.000 km. Bio do Sofije s njim, obišao pojedine delove Bugarske, kompletnu Crnu Goru, stigao na more sa njim, do Ravne Gore, na vrh Durmitora bio sa njim. Znači, ne konkretno na vrh Durmitora, ali preko Žabljaka se spustio na dole, u manastir Ostrog, slava mu i milo, znači, bio sam tamo. Rekoh do mora u Crnu Goru, bio do Rumunije, do Kalafata mesta, celu Srbiju obišao skuterom, nema gde nisam bio, na Ravnu Goru sam bio. I biciklom, pre dve godine, isto ja i moj kum, od koga se znači ne odvajam, kao najdraži brat mi je, bili smo u Manastir Hilandar. Iako bi volao da putuje čitav život, Zlatkova želja je da naredne godine, na leto, kupi voznu kartu od Beograda do Kijeva, a odatle do Moskve. Ideja mu je da iz glavnog grada Rusije krene na proputovanje transsibirskom železnicom u dužini od blizu 10.000 km.